vidimo i sada. Zbog čega razmenjujete tako te teške i ružne reči uvrede i da li zaista misliš da Slobu te je tupav? Pa jeste, stvarno. Mislim, stojim stvarno iza toga i ne verujem da teško da ću promeniti mišljenje. Mislim da je stvarno tupav. Nije glupav, ali je tupav. Treba mu malo više vremena da skonta neke stvari. Znači, ono, malo je, ne znam, ja mu objašnjavam, crtam mu za dosta stvari, ali jednostavno ne može da skonta, zato što je verovatno nezreo i mlad, pa zbog toga, eto, kad bude malo razmislio mućno glavom, biće pametniji, eto. Ima potencijala da bude, ali ovako je trenutno stvarno jako tupav. Ima potencijala da bude šta? Da bude pametniji nego što jeste. Dobro, Marko. To je sve? Pa da.